Ćao drugari, moje ime je Zoran Drobnjak iz NLP Trening Akademije. Evo, prethodni vikend smo mi ovde imali sertifikaciju, znači imali smo poslednji modul NLP-a i ova jedna grupa koja je bila na ovom prvom delu putešestvija u NLP-u, postali su NLP praktičnari. Evo, bilo mi je jako interesantno da slušam na kraju komentare ljudi, znači šta su sve dobili, šta im je donao NLP. Većina ljudi je pričala po raznim vrstama superlativa, znači sve je drastično drugačije gledam na ljude, drugačije gledam na sebe, drugačije živim, svi mi kažu da sam drugačija, sve je očigledno promenjeno. Ja onako dok slušam ovo, takođe sam više puta čuo da je osoba došla po nešto, a dobila nešto sasvim drugo, nešto što je potencijalno puta 5, puta 10 odnosno na ono što je došla. Ja sam da setim da ja takođe, kada sam odlazio na NLP, takođe sam otišao po nešto, a dobio sam nešto sasvim drugo, nešto što je bilo puta 10, puta 100 za mene u tom momentu, pošto sam otišao generalno po komunikaciju, a dobio sam puno, puno više. I onako jako mi je interesantno i pitam se kako ljudima objasniti, kako ljudima nacrtati ovo, šta se sve dobije na NLP-u i kako je to život drugačiji kad imamo ove razne nove uvide, razne nove načine razmišljanja, novi mentalni sklop faktički. Evo, spomenuo bih sad skoro radim jedan trening sa jednom grupom prodavaca. I baš spomenemo na primjer način gledanja na te neke stvari i sad neko kaže u toj komunikaciji ja se branim. Ali evo, ako bismo iz ovog mentalnog sklopa ja se branim samo prešli u mentalni sklop ja i ta osoba, moj potencijalni kupac, zajedno odlučujemo, zajedno nalazimo načine kako da on to nešto kupi, kako da postane moj kupac, kako da dobije ono što mu treba, definitivno mu treba. Vidi sad ovako, samo malkice promenimo mentalni sklop iz branjenja u mi zajedno to nešto rešavamo, sve je drugačije, rezultat je drugačiji, život je drugačiji, osjećaj je drugačiji, odnos sa tom drugom osobom je drugačiji, sve je drugačije. Evo, kao što rekao, više ljudi je pričalo na način da je došlo po jedno, a da je dobilo nešto sasvim drugo, što nisu ni očekivali, što im nije ni moglo biti objašnjeno šta će stvarno dobiti. Evo, to je bilo kao objasniti nekome kako izgleda prvi skok sa padobranom. Manje više nemoguće. Ili šetnja zaljubljenog para, sa zaljubljenom devojkom šetaš po keju. Kako to objasniti nekome, kako to nacrtati nekome? Ili možda dati pobednički gol na utakmici, ili prvi put vidjeti svoje dete. Jednostavno, kada imaš klik u glavi, shvatiš nešto što dugo vremena nisi mogao, a što te je žuljalo. Znači, onako, klikne, doneš, kažeš, aha, i to je taj osjećaj kada se sve menja, sve što je do sada bilo, kako je bilo, od sada je drugačije, baš zbog tog klika koji se dogodio. Evo, ja lično bih jako voleo da nađem recept, mada evo, kao što rekao, do sada nisam uspeo. Kako objasniti ljudima stvarno šta se može dobiti, zato što generalno većina nas krene po nešto, hoću nešto, vidim da je nešto super fantastično, ali ne mogu da vidim koliko je stvarno veliko i koliko je stvarno ogromno. Generalno, kada dobijemo sve ovo što nam NLP ima dati, dobijemo mir. Znači evo, neko ko je bio pod tenzijom non stop, u sledećem momentu ima mir sam sa sobom, ima balans. Neko ko je bio non stop u problemima i u ideji problema, šta mi je sve problem u životu, odakle me sve može začekati novi problem kada ovaj rešim, kad pređemo u mogućnosti, pa se više ni ne pitam o problemima, baš me briga za probleme, zato što vidim samo sve mogućnosti koje su ispred mene, iako izađe neki problem, neki problemčić, ako se pojavi, rešit će se. Ako imamo tu ideju koje sve mogućnosti imamo ispred sebe, problemi su smešni, zato što imamo mnogo više mogućnosti. Samo je naše, znači, na kojoj će nam strani biti fokus.
Takođe, kad mi krenemo da vodimo komunikaciju, ne znači da drugi komuniciraju sa nama i da drugi nas vodaju ovako ili onako i mi onda se pitamo zašto se osjećam loše ili šta mi je ovaj uradio ili kako me je ozračio ili nije ozračio, nego kada mi imamo mogućnost vođenja komunikacije i onda kad komuniciramo sa nekim, mi biramo na koju ćemo stranu usmeravati ovu komunikaciju, mi biramo koji ćemo rezultat komunikacije dobiti i imamo veštinu za to, imamo način, imamo metode i onda mi upravljamo našu komunikaciju. Isto tako vođenje života, kad mi krenemo da upravljamo našim životom, ne znači dogodilo mi se ovo u životu ili dogodilo mi se ono. I evo okruženje, evo okolnosti. A gde sam tu ja? Ali evo ovde kad vratimo odgovornost sebi i kad mi krenemo da upravljamo našim životom, dobijemo skroz drugačiji kvalitet. Skroz drugačiji kvalitet koji je, tako reći, nemoguće opisati ljudima kako je to kad ti sam upravljaš svojim životom. Ne postoje problemi, evo, u bukvalnom smislu reći ne postoje problemi, nego imaš situaciju koju hoćeš da rešiš, uzmeš, rešiš, inteligentno biće se, znači uzmeš i rešiš tu situaciju. A pitaš sebe šta tačno želim drugačije i onda krenem na tu drugačiju stranu. Ako se zapitamo, evo što mi se događa i u pričama sa prijateljima i u coaching sesijama, evo sa klijentima, da se bavimo sa time, ok, ja hoću nešto, ali ja sad to postavim, pa šta ako sad ti neki vetrovi duvaju ili sad okruženje, šta ako mi nije naklonjeno okruženje, šta će mi ono raditi i tako dalje. Ali evo, kad mi krenemo da vodimo naš život u potpunosti, ono što se događa se da krenemo da gradimo. Znači, mi jednostavno gradimo, kao zidar koji uzme ciglu i stavi na taj zid koji zida, koja je verovatnoća da padne cigla koju je zidar stavio u mešu, malter i postavio tamo da je u mesto. Verovatnoća da ta cigla ispadne je nula. Evo isto tako, mi kad krenemo da gradimo naš život i krenemo da gradimo na način da hoćemo rezultat, a ne da hoćemo probleme, ono što će dogoditi se to da će ono što smo postavili, ono što smo izgradili, to je jednostavno izgrađeno, to je to. I ako se pojavi neki problemčić, on se reši, idemo dalje, gradimo dalje. Evo, ja lično sam trenutno jako fasciniran sa ovom temom građenja svoga života. Znači, kad mi preuzmemo upravljanje svojim životom i mi krenemo da gradimo na konstruktivan način naš život, u bukvalnom smislu reći, sve je moguće. Evo još jedan put, evo, tema današnjeg videa jeste bilo završetak NLP-a, zato što smo juče radili upravo certifikaciju grupe praktičnara. I bilo je jako interesantno kad ti ljudi pričaju šta je sve drugačije sada u odnosu na ono kako je bilo kada su tek došli ovde. Tako da evo, promena je moguća, promena, drastična promena je moguća, znači sve što je potrebno jeste da uzmemo ova neka znanja i da ih usvojimo i krenemo da primenjujemo i onda jednostavno imamo totalno drugačiji život. Ako je neko od vas u ovom momentu zainteresovan da krene na NLP practitioner, evo mi imamo, upis nam je upravo u toku, 17. februara kreće nova grupa ljudi koji će 4 meseca kasnije ponovo biti u situaciji u kojoj bi bila ova grupa od juče, gde će da pričaju o tome šta je sve drugačije, kako drugi primećuju, kako su drugačiji, kako oni sami na sebi vide drastičnu razliku u odnosu na ono šta je bilo par meseci pre toga. Evo, ako vam je ovo interesantno, pišite nam, komentarišite, lajkujte nas, šerujte nas, a mi se vidimo za 2 dana ponovo. Moje ime je Zoran Drobnjak, NLP Trening Akademija. Ćao!